Studenti iz Srbije biciklima do Strasbura, tura nade i protesta. Grupa od oko 80 studenta i članova akademske zajednice iz Srbije krenula je 3. aprila iz Novog Sada na inspirativno putovanje biciklima ka Strasburu. Ova simbolična tura, duga oko 1300 km, nije samo fizički izazov, već i snažan protest protiv sistemskih problema u Srbiji, uključujući korupciju, institucionalnu neodgovornost i represiju nad mladima. Plan studenta je da u 12 dana kompletiraju biciklističku turu od Novog Sada do Strasbura, gde će se obratiti evropskim institucijama, poput Saveta Evrope i Evropskog parlamenta, kako bi skrenuli pažnju na teške društvene i političke prilike u svojoj zemlji. Tura do Strasbura pokrenuta je kao odgovor na niz sistemskih nepravdi, s posebnim naglaskom na tragičan događaj od 1. novembra 2024. kada se urušila nadstrešnica na železničkoj stanici u Novom Sadu, usmrtivši 16 ljudi. Ovaj incident izazvao je talas besa i neverice, posebno među mladima, koji smatraju da je nesreća posledica dugogodišnje korupcije, lošeg upravljanja i zanemarivanja javne bezbednosti. Studenti su se organizovali kako bi svojim glasom i upornošću ukazali na nepravdu, ali i pokazali da mladi u Srbiji nisu pasivni posmatrači, već aktivni borci za bolju budućnost. Ovo nije samo vožnja bicikla. Ovo je put kojim šaljemo poruku da nećemo ćutati. Želimo da Evropa čuje naš glas i da shvati da mladi u Srbiji žele pravdu, transparentnost i odgovornost. Bila je jedna od izjava koja se mogla čuti. Biciklisti su krenuli iz Novog Sada, prolazeći kroz Suboticu, Budimpeštu, Đor, Bratislavu, Beč, Linz, Salzburg, Minhen, Stuttgart i naravno mnoge druge gradove. Putovanje je pažljivo isplanirano, uz podršku lokalnih zajednica u gradovima kroz koje prolaze, koje pružaju smeštaj, hranu i ohrabrenje. Njihova biciklistička tura je privukla značajnu pažnju građana svih evropskih zemalja kroz koje su do sada vozili, ali i domaćih i internacionalnih medija. Tura do Strasbura deo je šireg talasa nezadovoljstva u Srbiji, gde mladi sve glasnije ukazuju na sistemsku korupciju, nedostatak vladavine prava i ograničavanje sloboda. Tragedija u Novom Sadu postala je katalizator za ovu inicijativu, ali studenti naglašavaju da njihova borba nije samo reakcija na jedan događaj, već zahtev za korenite društvene promene. Odlaskom u Strasbur oni žele da međunarodnu zajednicu upoznaju s izazovima s kojima se suočava Srbija, ali i da pokažu snagu i solidarnost mladih. Iako je tura protestnog karaktera, studenti ističu da je ona i simbol nade. Verujemo da možemo izgraditi bolju Srbiju, zemlju u kojoj mladi ne moraju da odlaze, gde se poštuju zakoni i gde niko ne gubi život zbog nečije neodgovornosti, kaže jedna od učesnica. Njihova odlučnost inspiriše hiljade ljudi koji prate njihov put, a tura već postaje snažan primer građanskog aktivizma. Kako se studenti približavaju Strasburu, njihova poruka postaje sve glasnija. Pravda, odgovornost i budućnost Srbije zavise od hrabrosti i zajedništva. Tura do Strasbura nije samo putovanje, to je korak ka promeni.